Cilj obeležavanja nedelja imunizacije je povećanje obuhvata vakcinisanih osoba jačanjem uverenja o potrebi zaštite građana od bolesti koje se mogu sprečiti imunizacijom. Zavod za javno zdravlje Pirot u sklopu obeležavanja ove nedelje organizuje vakcinaciju dece migranata smeštenih u prihvatnim centrima na teritoriji Pirotskog okruga. Svetska zdravstvena organizacija je ove godine i uz pomoć Lekara bez granica obezbedila određene količine vakcina protiv malih boginja za decu migranata koji su smešteni u Republici Srbiji, tako da smo u prošloj nedelji imali koordinativni sastanak u Republičkom institutu i u toku nedelje i naredne počeće se i u jednom danu će se odraditi vakcinacija svih migranata uzrasta od 1 do 18 godina. Imunizacija je doprinela iskorenjivanju velikih boginja i doprinosi iskorenjivanju dečje paralize, navode lekari. Značajni su podaci da pre vakcinacije protiv dečje paralize je bilo jako mnogo dece koja su bila doživotno paralizovana, ali taj nivo treba održati, pogotovo u situaciji kada imamo kroz našu zemlju prolazak migranata iz zemalja koje još uvek imaju dečju paralizu. Epidemija malih boginja registrovana je od početka 2016. godine u 24 zemlje Evrope sa prvim smrtnim ishodima posle nekoliko decenija. Da bi postojao dobar kolektivni imunitet, 95% populacije mora da bude vakcinisano. Od početka 2016. do marta 2018. u Rumuniji je obolelo preko 11.000 i oko 40 smrtnih slučajeva. To je uglavnom najveća epidemija u evropskom regionu. U Srbiji se dešava slična situacija, znači od početka oktobra do danas skoro da je registrovano blizu 5.000, da kažem 4.900 slučajeva zvanično potvrđenih obolelih, od kog broja je 15 već smrtnih slučajeva. Nedelja imunizacije obeležava se od 23. do 29. aprila. Po sloganom, vakcinacija je individualno pravo, a kolektivna odgovornost.